Mene pare, ne pale. E sad, ono što je zanimljivo jeste da vi znate dosta političara iz 90-ih, bilo bi nekako najzahvalnije da krenemo s imenom Vojislava Šešelja, pošto ste vi bili, ne znam da li ste još uvek član Radikalne stranke. Dobro, sad, dobro. Šta da kažem o njemu, čovek, on je, to njegovi prijatelji, znači komunisti, ofiraju javno da je on kao, a oni koji su u opoziciji, neka deca, vrte se isti krug politike, matrice, nema veze to sa državnom politikom, sa politikom uopšte. Jedan drugog osuđuju, a svi su jedno da se počiste metlom i đubrovnikom pustiti tamo gde treba. Eto, viš kakva je moj pogled. Nema ubijanja, nema peglanja, nema lomljenja kostiju, nema trovanja, nema mlevenja. Znači, ja to nisam znao zato šta su radili, čoj, to je strava. Da ne zna predsednik to, ajde, nemojmo biti deca. To je bilo i za vreme Ambroza, tako, to je bilo špijuna koliko hoćeš, bilo je agenata, silo, voljom su pare su imali na raspolaganju, po Evropi, svetu, čistili su Srbe koji su bili, zadržali da su Srbi. To se znala i švapska policija, znala i austrijska, i znali su svi, i u Americi donekle i tako dalje. Jer dominantna je taj mozak, taj duh i u Americi i tako dalje. Znači, šta ima Šešelj, čovječe? Mislio sam, kad sam ušao u Narodnu radikalnu stranku, da ću da sretnem kvalitetne ljude. Ukratko da kažem, znači, gospodu ljude, s kim mogu da razgovaram, zašto se mi Srbi nalazimo u ovoj situaciji, to sam rekao u Novom Sadu. Iskupili se advokati, skupili se oko mene, nije desetak, ja kažem, sve bi posmenjivao da imam novac i da usmerimo politiku, što živo znači. Srem, Banat, Bačka, Slavonija, Baranja, ovo, ono, Slavonija, ma to je Bogom dano da ne idem dole prema Vardaru i prema Ukrajini i tako dalje. Sve to nekad bilo srpsko. Ove, što sam teo reći? I oni gledaju u mene. Pa znaš Petroviću, pa znaš ovo, ono, znaš, i tako dalje. Neću da mu pomenem ime i on je isto ubačen od UDBA, taj advokat, ja znaš. Bio je kod mene kući, domaćinski sam primio, čovjek iz Kosa, bio je da Marjanović, Janko Dučić, on nije mogao da me smisli, zato je dobio nalog od UDBA, od policije. Znači, ja bilo gde da sam se pojavio, u bilo koju stranku, primjera, bilo bi odbojnost. Znači, kontinuitet, znači, lepo sam rekao da je građanski rat organizovan u